Evo nas je ovdje u jednom divnom okruženju i krećemo priču o Šungitu. Sa nama je gospođa Svetlana koja se intenzivno u posljednje vrijeme bavi Šungitom, pre toga se bavila nekim još zanimljivim stvarima, oni koji prate naš kanal znaju je iz nekih priča od ranije, ali eto ona 12 godina se bavi Šungitom. Sve nas je ovdje ogrnula u ove prsluke i ja ne znam kako se ovo zove, što ja nosim na ruci, pošto imam neke bolove na ruci, sad isprobavam uživo da li je to, bukvalno sada smo prikačeni. Gospođa Svetlana kaže da se treba da stoji minimum 15 minuta na nama, pa posle 15 minuta daćemo neke prve utiske. Vezano za to da li Šungit zaista deluje ili ne deluje. Gospođa Svetlana, hvala vam puno što ste došli i što ste nam doneli sve ovo zanimljivo. Vi ćete nam pokazivati jednu po jednu stvar, ima tu nekakvih vodica, ima tu nekakvog uglja, ja ne znam to šta je. Nije ugalj. A nije ugalj? Ne. Pa šta je onda, objasnite nam vi. Šungit je mineral i njegova tačka zagrevanja je na nekih 2500-3000 stepeni. Ne postoji mogućnost da se upale. Bila je neka kriza gore u Sankt Petersburgu, ako se ne varam, i pokušali su da upale Šungit, da ga koriste kao kameni ugalj i nisu uspeli da ga upale. Tako da Šungit nije ugalj, on jeste crn. Boja mu ide od crna, sive, brown, znači to su nijanse njegove boje. Ide do neke, ima i jedna vrsta, to se zove elitni Šungit, ona se više ne kopa, iscrpili su nalazišta. Znači, idemo i do te sjajne mat boje. Šungit je mineral koji se javlja isključivo i samo u Kareliji. Ima ga nešto malo u Kazahstanu, ali to je jako, jako, jako mala oblast. Nije uopšte pogodna da se šungit kopa. Radi se o steni za koju se smatra, da su naučnici dokazali da je stara preko 2 milijarde godina. I sad tu postoje razne teorije kako je ona nastala. Da li je to neki biološki proces ili je možda kometa. Sad tu priču dalje, kometa u pitanju, su malo pokrenuli alternativci iz prostog razloga što se šungit je jedini mineral u prirodi koji ima formulu C60, znači tu formulu ugljenika koji je za sada proizveden samo u laboratoriji, u prirodi ga nema ili ga ima u tragovima i ne može da se izlači iz prirode, a jedini gde postoji taj molekul huleren, čuveni huleren, jeste baš mineral šungit. I on je zbog toga privukao strahovitu pažnju nauci i zbog toga je već nekih 60 godina u laboratorijama. Neveza, ispituje se, pokrenuo je nanotehnologiju, pokrenuo je nanomedicinu i koliko sam ja informisana i kod nas postoje preparati na bazi polerena, proizvodi ih Cepter, to su neke lampe, Bioptron, ne znam ni kako se zovu, koje koriste tu polerensku snagu da bi ljudima pomogli da reše neke kozmetičke probleme. Šungit je poznat da uklanja bore, da podmlađuje kožu, jako je dobar sa kožom, uklanja raznorazne teskobe kože. To je ono što je dokazano za njega, a ostalo što mogu da vam pričam o njemu jesu recenzije koje postoje u banjama koje se nalaze trenutno u Rusiji. 4 banje u Rusiji rade na principu šungita, znači koriste šungit kao vodu, lekovitu vodu šungitovu, koriste šungitove pojaseve koje sam vam upravo dala da probate, koriste eliksire šungitove koje oni imaju filtere jako dobre tamo, ali se kućno ovako prave ti eliksiri. Objasnit ću i to, idemo redom. I imaju tu čuvenu šungitovu sobu, to su znači prostorije, to mogu biti ovako male prostorije koje su u potpunosti obložene šungitom, podovi, plafoni, vrata, sve, znači nema da prolazi svetlo, sve je obloženo šungitom i to su prostorije koje sada dokazano ne propuštaju nikakav signal, niti mobilnog telefona, niti EMF zračenja, mnogo sportista, mnogo ljudi ulazi u te sobe, ne bi li se iscelili, kažu da isceljuje ili rehabilituje kompletan, ne samo telo, već i organizam. Iza toga stoje banja, znači to su recenzije iz banja i na moje stranici sam baš sad nedavno, mislim jučer i prekjučer, izbacila recenzije iz banje Beli ključevi, pa ko je zainteresovan neka pročita to. Ja mogu u ovom slučaju samo na banje da se pozove. E sad što se tiče tih eliksira,
Ovo je kućno pravljanje eliksira, znači šungit je crn, moram ga izvaditi da bi ga pokazala. Šungit je crn, on ima, tvrdoća mu je negde oko 3, nešto, znači dosta se lako drobi. On je inače u vidu stene i kada ga... Podignite malo da se vidi ovo. To je sad u kesici, ja sam čak mislila i da ga izručam, ali evo ja ću uzeti u ruku, vidjet ćete, ruke će mi biti potpuno crne, pogledaj. Znači, dobro, je, normalno, to je kukac igrati se ugljem. Hoću da kažem da on uopšte nije toksičan. Toksičan, da. A čekajte, to ste sad uzeli, polizali ste šungit, ali... Jel to možda se koristi za recimo pranje zuba i ne znam, kao zeoliti kao neki drugi što nam govore da treba da se čak imati paste sa ugljem. U Kareli je, šungit je odobren za kozmetičku upotrebu, znači kompletno u Kareli nije još odobren zvanično za medicinsku, zvanično nije odobren, mada ga banje koriste maksimalno, nije odobren za medicinsku upotrebu, iz tog razloga ja ne sam da ga nudi kao medicinski preparat, niti medicinski mineral. Mogu samo i opet ću da naglasim svima vama, evo gledam direktnu kameru, sa šungitom eksperimentišite, nemojte od mene tražiti da vam ga prodajem kao lek. Jer on, ja to ne smem da radim. Mogu da vam kažem eksperimentišite sa njim, imat ćete razno razne iskustva i nijedno to iskustvo neće biti uzaludno. Postoje naravno kompletna čitava proizvodnja kozmetičkih preparata, između ostalog i paste za zube koje se rade na bazi šungita. Šta se tu radi? Tu se radi koncentrovana šungitova voda sa kojom dalje mešaju biljne proizvode i ubacuju ih, pune ih sa tom vodom i onda na osnovu toga prave paste za zube, šampone, razno razne kreme. Kreme se prave, ja nisam ponela, od praha šungita. Imaju obično neku biljnu osnovu. Međutim, te kreme kad namažete, vama telo bude crno. Šungit se pere, to nije problem, ali to možete i kući sami da radite sama sa prahom. A da li ostavlja fleke? Pa ostavi fleke kad je na platnu. Da, meni se čerka bunila, meni je čerka za 3 rešila pitanje korone i ja, pošto nisam ta trenutno imala šungit, bio u procesu, ja ga uvozim u Srbiju, bio u procesu dolaska, ja sam i na brzinu dala šta sam imala samo da poređa na krevet oko sebe. Zove me posle 3 i kaže, pošto je otišla da uradi analize, kaže, ja nemam više koronu, ali imam prljav krevet. Kaže, sve mi je isprljalo i neću više ga stavljam u krevet. A operete... Samo je bila okružena. Unosite u kući, ako hoćete se bavite nekim oblikom, opet vam kažem, ne nudim šungit kao lek, ali sam im puno informisana kako to rade banje i mogu da preporučim šta ljudi da urade. Ako hoćete da uradite nešto što se tiče ozbiljnijeg rada na sebi, a ugroženo vam je zdravlje, onda se potrudite da okolinu u kojoj boravite ispunite šungitom, jer da smo sada u zatvorenom prostoru i da otvorimo ovo i da ga sipamo u samočiniju neku, vazduh bi vam bio daleko čistiji. Da, šungit za grevanje, on se koristi za peći, za grevanje, otpušta određene jone, on vlada kao najveliki antioksidant, znači eliminiše viruse na sve moguće načine. To je nauka dokazala, zbog tih fullerena koje on ima u sebi. Tako da ne, je preporučio da ga sipate u neke činije i oko sebe, nemojte na krevet ili ga bar properite pre nego što ga stavite na krevet, sklonite ovu prašinu. Ova prašina se inače isklanja kada se, ja moram na nešto da ga izruči, našla sam parče papira. A sad ja ne znam ili to može kamera da uhvati. Evo. Da se vidi prosto, ovo je frakcija 1-3, on se javlja od praha pa do krupnih gromada, čak za te šungitove sobe se pravi i ploča, mada šungitova soba se pravi najčešće od praha i sitnije neke frakcije, takva će verovatno biti i ova soba koju ja planiram da napravim u Srbiji, to će biti otprilike hit u Srbiji. Vidite, on je crn, nije toksičan, ovo namjerno pokazuje makoliko ružno izgledalo. Nismo snimili kako jedete šungit, ali... Ne jedem šungit, ne uzela sam prah, evo, ruka mi je crna, evo, možete da vidite, znači zaista ostaje. Količinu za 1,5 litra vode vam treba oko 150 grama šungita, možete i sa 100, ali oko 150 je neka optimalna, najviše se ljudi odlučuju, sad ćemo pričamo baš o vodi, za eliksire. Sipate u onu časicu za čaj, malo veću, i kroz vodu, i propirate ga dogod izlazi crna voda iz njega, u stvari vi sklanjate ovaj prah sa njega, da vam ne bi ta voda bila crna. Može i kroz đevđiru ili kroz... Pa vidite koliko je on sitan, da ne prođe kamen, vama je bitan kamen, znači kamen je bitan. Što je sitnija frakcija?
u apotekama ruskim se prodaju veće frakcije, ja mislim da je šestica u pitanju, ako se ne varam, koliko sam je uspela da zapazim. Što je sitnija, znači ovo, ovako radi i banja, što je sitnija frakcija, on bolje ispušta jone. Bilo da deluje na suvo, bilo je da deluje kroz vodu. Znači što sitnija ove frakcije 1-3, ona je idealna za eliksire, za vode i za pravljenje tih nekih, te neke kućne kozmetike u vidu mešanje sa šamponima protiv perudi ili možda obogaćivanje paste za zube ili prosto pravljenje krema za telo, šta ja znam, za reumu, za psorijazu, za gomilu nekih drugih stvari. Mi u principu, ja kad imam neki problem, ja uzem i izmažem ovo crno, meni koža bude crna, posle odem i stuširam se i rešim problem. Ne jednom da sam, ne stižem da pravim sebi kreme od silnih obaveza, ali imam gomilu pravila. Desilo mi se pre dva meseca da sam se vratila s posla i bila kompletno osuta. Ušla sam u kuću, zamočila ruke u prah, izmazala, to je oko stomaka ovde je bilo. Znači, posle neka tri sata da sve to prošlo, ja sam otišla i stoširala se. To je moj način, nemojte mene slušati. Da. Ali ja sa njim radim 12 godina, ja stvarno imam iskustva sa tim šungitom. Hoću da vam kaže, da završim pitanje kozmetike koje se pojavilo na bazi su šungita. Ja se izvinjam, ja znam da u Srbiji vole ljudi gotov proizvod i da je to sve super, ali kozmetika, znači Rusija je puna te kozmetike na bazi šungita, znači firme su se stvarno aktivirale, proizvode čak i lekovitu vodu. Znači oni imaju odobrenje za proizvodnju lekovite vode i proizvode i kompletnu kozmetiku od krema, ma oni proizvode i donji veš od šungita, znači sve. Međutim, to više nije ono što je bilo pre 10 ili 15 godina. Moja preporuka je da tu kozmetiku pravite sami. Jel vi ste ti koji dozirate vodu koju koristite, vi ste ti koji dozirate prah koji koristite, vi ste ti koji eksperimentišete. Ona je gotova, ona je već fabrička proizvodnja i tu nema više one snage. Ne jedna osoba da mi je rekla da ta kozmetika, ne znam, šampon više ne skida perut. Šampon na bazi šungita skida perut, toga napravite sami. Napravite koncentrisanu vodu ili prosto sipajte tu vodu i banjajte se u njoj. Kako se pravi ta koncentrisana voda? Recimo konkretno, pošto naš drugar je koristio taj šampon protiv perut i delimično je, kako da kažem, zadovoljan. Vi ste rekli to je zato što koristi gotove proizvode. Kako da se napravi evo šampon protiv perut i... Prosto, napravite koncentrovanu vodu od šungite i dodajte u bilo koji šampon, on će, znači... Kako se pravi koncentrovana voda? Evo ovako se pravi koncentrovana. Na litar vode koristite 100 ili 150 grama šungita. Najbolja varijanta je 150. Što je veća količina šungita, on ispusti veću količinu jona. On nema, obično česmo voće ili ne znam neko? Obično česmo voće, da. Vode. Ja sam donala, ovo ćete probati, prvo ću ja probati pred vama da vidite. Ako može neke minijaturne čašice, nema puno vode. Znači, operete šungit od ovog praha u sebi. Dobit ćete ovako crnu vodu, ja vam predlažem da tu vodu prvu ne bacite. Vidjet ćete kad krene iz slavine da ide, izlazi crna voda. Ovo je uhvaćena crna voda, sinoć. I ovo sad hoću baš tebi nešto da dam, odnosno vama nešto. Stavite na to bolno mesto, znači ja sam umočila u to. Znači, čekajte, sad da skinemo ispod, ovo. Ispod toga samo zavucite. Za oni koji ne znaju, znači radi se o epikondilitisu, imam teniski lakat na jednoj ruci. Ako počnem da popuštam, na dobrom smo bolno, putu. Da, to je ili bar da greje. Malo je, da. Evo ja da odmah utiske da prenesem. Posle par minute je počela malo da me boli glava. Hoće on to da pokaže kada su jake. A onda je krenulo lagano. Možete da stavite i top. E, super. Lagano znojenje. Eto, to su moje neki... Je počelo lagano znojenje? Bravo. Evo ovako, znači da se vratim, da ne skrenem sa teme, da objasnim prvo sve po pitanju vode. Znači, šungit ovaj, stavljate, jel mogu? Može biti i veća ovakva časica, sipate ga u to i kroz slavinu i mešate ga rukom. Sad, ako se bojite crnoga, vi uzmite rukavice i mešate, vidjet ćete izlazi crna voda iz njega. Uhvatite tu prvu vodu, jako je dobra za obloge, žena nije mogla da čučla na kolene, postoji video zapis na moje, nije video, audio zapis na moje stranici, da je ona objašnjala, tačno dva dana je stavljala obloge, žena je pokrenula kolena.
od te crne vode, koristila je samo crnu vodu kao oblog. Zato sam ga ja sad i dala vama da isprobate. Znači, properete šungit, kada ga properete, kad vidite da iz njega ne izlazi više crna voda, tu količinu od 150 grama stavite u teglu koja hvata oko litar i pol, litar do litar i pol vode i nalite česmovačom. Prva voda će vam biti blago siva. Nije sve oprao. Ne bojte se, ona će do ujutru da se iščisti, postaće bela. I to je prva voda. Znači, da bi on prečistio sve te nečistoće iz te česmovače, njemu treba najmanje 6 sati. Posle 6 sati, lagano, počinje da ispušta dalje svoje ione. Posle 24 sata, ta voda je prečišćena i polako ulazi u lekovitu vodu, eliksirnu vodu kakvu koriste u banjama. I od 24 sata do 72 sata on pravi tu svoju bazu eliksirne vode. Znači od 24 sata da voda stoji na šungitu do 72 sata je ona eliksirna. Pre toga je to voda prečišćena od svih ovih nečistoća koje se pojavljuju u česmovači i to je voda koju možete da koristite za čišćenje pesticida, jako mnogo čisti pesticide. Tu koristite tu vodu koja je stajala 6 do 24 sata. Znači imajte, ja imam kod sebe u jednoj činiji odvojen šungit za čišćenje pesticida i tu mi stoji ta voda. Molim, nešto recite. Pa evo, ja zaista moram da priznam sa Mokice začuđen, jer evo, ako je on malo mi, da, malo mi kao da popušta. Nešo, ti to ozbiljno. Ne, ozbiljno, ja da, ne, ti... ozbiljno, da, pa dobro, mi se znamo, nema potrebe, meni kao da Malkice popušta, ne kažem da je prestao bol, evo ja prvi utiske posle, koliko smo, 2 minuta. Najsnažnije delovanje ima u prvih pola sata, u prvih 10 minuta pokaže najsnažnije reakcije. Nego da mi promo tu vodu, evo, da stigle su rame čaše. Samo malo, nisam završila, znači, 6 do 12 sati koristite vodu, a posle ne dirate, najmanje ne dirate 6 sati, znači da stoji na šungitu. Posle 6 sati možete da pijete, ono je pročišćeno od onoga svega što ima česmovača, pričamo o česmovači, i počinjete, posle 6 sati možete koristiti tu vodu za čišćenje pesticida, za, ne znam, za kuvanje, za razno razne druge stvari. Posle 24 sata, zbog ispuštanja iona, on počinje da, jel, šungit nema samo fuleren u sebi, on ima jednu ozbiljnu lestvicu periodnog sistema u sebi, on ispušta gomilu tih lekovitih iona, ta voda polako postaje eliksirna. E sad, posle 72 sata voda više ne sme da stoji na šungitu. Znači, da ponovim još jednom. Posle 72 sata voda više ne sme da stoji na šungitu. Ali možete vodu da prelijete u drugu bocu i da pijete iz druge boce, a ovde nalivate na šungit novu vodu. Dobra, to se mora biti u staklu. To moram da spitam. Pa preporučljivo je staklo. Ja sam pre 12 godina... A kako šungit reaguje, recimo, u dodiru sa metalima, nekakvim termosima ili, ne znam, džezovama i šta ja znam? Pa ja kuvam, on reaguje, ja kuvam, koristim vodu za kuvanje hrane. On reaguje, ali je najbolji u staklu. To je, staklo je mu ono najbliže prirodnom nečemu. I možete da radite, ja sam pre 12 godina koristila balon od 5 litara i to plastični. Znači, to je to. Evo, sad ćemo malo da... Evo, uzet ćemo ove male čašice, pošto nam je mala i ova flašica. Meni ću, evo, prvo ću ja da nagnem tu. Ja moram da priznam da se više radujem kad mi gosti donose rakiju ili nešto, neku žestinu nego vodu, ali dobro. Danas pričamo šungitu nešto. Evo, probat ćemo i vodu uživo u programu. A recite mi meni, je li ima ona negdje... Evo, ja ću prva da uzmem. Ajde, čekaj samo da nas delimo. Živjeli? E pa, ja sam htjela da se vidi da vodu pijem. Ajde, živjeli. Evo, još ću, evo, čekajte, još ću. Ajmo sad živjeli. Koliko je ova stara? Ova stoji 12 sati. Ovo sam pripremala za emisiju. Nema više flaša, ostale sam i na retnju, i bokali, i flaše, imala sam promocije na retnju. Tako zvana 12-točna. Časovnjača. Da, to je ta prva voda. Ima neki šmek. Ne, ona ima prvi šmek, posle već drugog pranja neće imati. Imaćete utisak da pijete izvorsku vodu. Takav ćete utisak imati. E sad, recimo, šta ona u suštinski nama, sad popili smo ovo, ja se nadam da se nećemo isprevrtati svi ovdje. Ajde, vidimo, znači, kako vaša ruka našu? Pa dobro, nije sad, nije prestao bol, bolucka je još uvijek manje, ali bolucka. Pa manje bolucka, eto, samo to je... Jel vi imate, gospođo, neke? Simptomi su... Gospođo, nosi pojas, pokazat ćemo posle koji je pojas. Preznojavanje, onako... Da, svi mi kažu da je to plota prisutna čim se stavi pojas. Jeste, u predelu glave, vrata,
To je za sada to što osjećam. A neka opuštenost, nešto još onako prateće, žmarci neki. Obično mi kažu i da imaju i žmarke. Žmarce? Žmarke nema. Da, sačekat ćemo malo da vidimo. Snagu imate? Da. To sam tela. Ovako, gospođa nosi pojas na bazi drobljenog šungita. Hoćete i vi da probate pojas? Neću. Ja ću vodu, još jednu vodu. Dobro. Tamo na retnju kako je ko probao pojas, imao sam stolicu. E, gospođa Svjetlana je došla ovdje i sjena si ugrnula se nečin, tako da ovdje evo... Pa najbolji način da nešto znate šta je, jeste da osjetite dejstvo sami toga. Ja mogu da vam pričam do sutra, to može i ne mora biti istina. Ljudi su skeptični. Onog momenta kad nešto osjete i kad počnu da reaguju, oni počinju da obraćaju pažnju na to. Zvušati se ruku. E, sad pitanje je sljedeće, to je... Imamo sad čudesni kamen koji je najkvalitetniji kod nas, to je zeolit, stavlja se na lice i daje dobre rezultate, čisti vodu. Da, znam isto sve što ste rekli, to su mi pričali zeolit. Zeolit je, zadnje dve godine... Zašto bi neko kupovao taj ruski kamen, crni, umjesto našeg belog zeolita? Zato što postoji potpuna razlika u formuli. To je pod broj 1, a pod broj 2, znači totalna razlika u formuli. Zeolit nema tu, šungi se koristi za prečišćavanje teških otpadnih voda. Ne znam da li ste, to je javna informacija i zato mogu da je iznesem ja javno, ne znam da li znate, ali šungić je sipan u Fukušimu, reku dole, i spustio je radijaciju. Zeolit ne može da spusti radijaciju, ste dobro? Super. Recite glasno da... Super, odlično. On se koristi za prečišćavanje otpadnih vode. Postoje istraživanja, vode se već neke 2-3 godine, gde se kombinuje zeolit i šungit i kombinuje se za čišćenje bunara, kombinuje se za čišćenje tih jakih reka, pijaćih voda, ali je još u eksperimentalnoj fazi, znači kako deluju te dve kombinacije. Tako da u ovom trenutku ne mogu ljudima da kažem koju meru ovog zeolita da koriste, a koju meru šungita da koriste, osim da pokušaju sami da eksperimentišu. Znači ne postoji doza toliko šungita, toliko zeolita, on sam je u eksperimentalnoj fazi da se vidi na koji način te dve kombinacije minerala deluju udruženo kroz vodu i kroz neku suvu primjenu. Šungit se koristi najviše za čišćenje, kad sam rekla, tih otpadnih voda u banjama za eliksire i za samo i već nekoliko vekova se koristi kao iscelujući mineral. Znači šungitove vode su jako poznate da mogu da iscele koje šta, ali vam ga ja opet neću ponuditi kao lekovit mineral. Ponudit ću vam ga kao mineral sa kojim vam predlažem. Znači, ako sam dobro da probamo da rezimiramo, recimo evo konkretno šampon, znači napravimo taj koncentrat, kako vi kažete, koncentrat od najmanje, pa idite do 72 sata držite vodu na šungitu, ne morate držati ovoliko, možete i odvojiti vodu koju koristite kao već eliksire, odvojite malo, uzmite neki blaži šampon, nemojte ići sa jakim šamponom, čovjek, ako nađete neki prirodni, neutral, može i bebi šampon, ja sam koristila bebi šampon, odvojite malo šampona, bit će on ređi naravno, i sipajte tu vodu, on hoće, sklonit će i perut. Ne samo to, vi prilikom, ako redovno koristite šungit, ljudi koriste kupke, počinju bore da nestaju, zateže se lice, fulereni jako utiču na ovaj, a šungit u koncentraciji sa vodom ispušta jako puno tih fulerena. Tako da ljudi koriste, zato ti oblazi imaju toliko dejstvo. Znači, da, to je i moja namera da ja to odradim, ali ja ne mogu da se skockam sa vremenom, inače bih to uradila. Znači, koristite oblogi, ja koristim najviše sad ovu crnu šungitovu vodu, ili uzem prah pa pomešam sa vodom i koristim taj prah. Gospođa iz Golubca, imate audio snimak na stranici Šungit Šungit, ta stranica izgleda ovako, ćete je naći, ovo je slika, izvinite, nešto da iskoristim, prosto zbog čitanja, ne da, ne treba ni broj telefona, ništa, imate audio zapise ljudi koji su koristili obloge šungitove ili šungitov pojas ili kombinaciju voda i pojas, nešto su radili udruženo sa šungitom. Tamo postoji zapis gospođe one iz Golubca koja je 2 dana stavljala obloge od ove crne vode. Znači namočila je gazu, uhvatila je tu prvu vodu kako prilikom ispiranja šungita i stavila je gazu i prekrila je tu gazu peškirom. Jedno večer, drugo večer, žena nije mogla uopšte da čuča na kolenu. Mesecima više nema bolove u kolenu.
znači mesecima, onda je njena ćerka imala nešto sa grlom, pa onda je njen muž imao ovo, pa majka imala otečeno, nisu mogli dve godine da saznaju šta se desilo sa malim prstom na nozi, isto postoji, ona o tome i priča, otekla noga, isto su je koristili upravo oblog od ove crne šungitove vode, žena je do ujutro, nestali su bolovi i spao je otok, do ujutro. A da li su još koristili i pijaću? Oni, da, oni koriste i pijeću, ali za ta dva dana oni su tek unili šungit u kuću, oni nisu stigli ni da prerade vodu, oni su krenuli odmah sa oblozima. I oni su i pokrenuli tu priču o crnoj vodi, ja sam pre toga koristila koncentrovanu vodu, znači ono od 72 sata, ali oni su pokrenuli ovu priču sa crnom, ovaj šungitnom vodom, jer ja je nigde u banjama nisam našla da nju koriste. Našla sam je u kremama, našla sam je u nekim drugim preparatima, ali nisam našla kao čisto. I ja sam počela eksperimentiše, nema ko nije dobio to obaveštenje, iskoristi tu prvu crnu vodu, sačuva je, vidi, u litri i po, sačuva je, koristi je, malo otklonit će ti, šungit je poznat kao mineral koji jako brzo otklanja bol. Znači, to nisam izmislila ja, to izmislio je Vitali, to je drugi čovjek, Karelije deo, to su dva naučnika, ovo je akademik, čovjek koji radi upravo na tim pojasevima, znači ogroman doprinos dao razvitku šungitovih pojaseva. To su pojasevi koji se rade, pojasevi za telo koji se rade na bazi šungita, i on je to preko 20 godina proučavao i došao je do određeni, ljudi su zaista svašta sa sebe uspeli da sklone kad su ti pojasevi u pitanju. Prvo da se vrate u neku normalu, ne može on nemoguće da urade, ali su ljudi olakšavali sebi gomilu toga. Njihovi prvi pojasevi su bili jako teški i taj akademik on je sad preminuo, znači on je, imate knjige, imate, postavila se na stranici sve o njemu, znači on i njegov drugar naučnik koji radi isključio samo na vodi šungitova i proučavao vodu, su smanjili koncentraciju šungita i svega toga na koji način se proizvodi pojas za telo na bazi šungita, i sad tu ide manja količina šungita, nisu teški, vidite, naravno, i sami, a postižu potpuno isti rezultat kao i oni teški. Ja sam uspjela da dođem do recepture kako se prave ti pojasevi, pošto meni dobar prijatelj radi baš u Petrozavodsku, u Rudniku, u Karel, povezan je sa tim naučnicima, i on me je pre 12 godina i uveo u tu priču o šungitu, znači on ga je doneo meni i ja sam tako počela da eksperimentišem sa njim. Ja imam zaista mnogo iskustva sa šungitom, nisam ga do sad nudila osim privatno, sad sam videla da se šungit u Srbiji, da je nepoznat, i došla sam na neku ideju da ga promoviše malo, u stvari da ga promoviše malo, neću da napravim brend od njega. Naravno. Znači, ne pada mi. I opet naglašavam, nikada me nemojte pitati da li dajem garanciju, da li lečim. Ne, ja vam samo svima kažem, on jeste lekovit, iza njega stoji i nauka, i alternativa, i legende, ali sami eksperimentišite. Da, hoćete da kažete da je to pomoćno lekovito sredstvo, da ljudi ne trebaju da izbjegnu odlazak od lekara i sve ostalo, naravno, što je normalno. Naravno, posebno, da ne misle da je to nešto čudotvorno, evo ja dajem utiske, nije prestao bol, ali se značajno smanjio. Naravno, kako se zove, i to je, da budem iskren, to je negde pomoć, ali u svakom slučaju... To je samo na koliko, da, nema posle, desetak minuta? Pa ima, recimo, pola sata. Od kako smo stavili ovu oblogu, a 15-10 minuta kako smo stavili ovu nakvašenu vodu. Da. Hoću da kažem da, znači, ljudi ne misle apsolutno, tu se slažemo, da ne misle da je tu nešto čudotvorno i sad ne treba ići kod doktora, živeće 100 godina, kako se zove, koristit će šungit, neće, jer prosto i tamo u toj Kareliji već gde se radi sa tim šungitom, moraju da imaju groblja, prosto to je... Oni imaju, međutim, postoji jedna zanimljivost, šungit je dobio ime po selu Šunga, on je se pri toga zvao Škriljac, i njega je, u stvari, najveću pažnju je privukao time što je kralj Petar izlečio svoju vojsku sebe i što je princeza Romanova tu sebi izlečila, i posle toga je uspjela prvog prestolnog naslednika da, ona se lečila šungitovom vodom direktno u Kareliji, direktno. Kralj Petar je dole podigao prvi sanatorijum, taj sanatorijum se zove Marcijalne vode. Uz zahvalnost šungita, i tako je šungit, on ima više vekovnu legendu da je lekovit mineral, da su te vode izuzetne, šungitove vode, i on je u Kareliji podigao, imate na moje stranici to, podigao taj prvi sanatorijum koji se zove Marcijalne vode, koji sve što radi, radi na
na principu šungita. Između ostalog, oni imaju, oni su i počeli sa tom prvom šungitovom sobom. Tako da šungit ne samo da je zanimljiv u ovom fazonu, zanimljiv je i zbog tih legendi, zbog sanatorijuma koji su počeli da žive dole. Ja ne mogu, on jeste preko 60 godina u laboratoriji, on jeste zbog tih fullerena jako interesantan kao nanomaterijal, on jeste pokrenuo i nanomedicinu, ali on je ipak mineral koji nema kontraindikacije. Ono što znam za ovih 12 godina, kontraindikacije su imali ljudi kada je šungit izbacivao nešto iz njihovog tela, znači ako su pili vodu. Imate u komentarima na mojoj stranici, žena je opisala svoj slučaj, kaže ja sam bila svesna da je u pitanju šungit. Ona je imala stravičan neki problem, da li je bio u kamenu žučnoj kesi, piše na stranici, ne mogu svakog detalja da se setim. I ona je pila intenzivno nekih mjesec dana tu lekovitu vodu, znači ono od 36 do 72 sata. Kaže, ušla sam u kupatilo, stravične bolove sam osjetila, počelo da mi se manta i krenula sam da povraćam. Ona je izbacila nešto žuto iz sebe, kaže, to u životu nisam znala ni da postoji u mom organizmu. Nakon toga, možete i ovu crnu da probate. Hoćete da pijete? Ja crnu ću probati. Nakon toga, ona niti je više imala kamen u žučnoj kesi, niti probleme u stomaku. To je ona, to je nje, slobodno iskoristite što hoćete. Ne, dali ste jedno odlično slagovrt kad ste rekli da nema reakcije. Koliko je on za, recimo, evo, konkretno, ovdje imamo manekena, zapravo manekinku koja ima određene alergijske reakcije, hoće da to reši sa... Kakva je situacija? On se koristi protiv moje kao obloga najčešće, ali možete se umivati sa njim. To je ono što sam vam rekla, koristite ga, ako ga ne popijete, koristite ga ili kroz šampon. Eto, šta je posle 72 sata raditi sa... On tad počinje da uništava te lekovite, on toliko čiste, on recimo crno vino za 7 dana pretvori u belu. To su ljudi radili, da, očistimo kompletnu boju, postoje eksperimenti toga. Znači, on će, on ozbiljno, probajte, on ozbiljno radi neke stvari. Nemojte, posle 72 sata on počinje čistiti lekovite stvari u vodi. Zato je potrebno da vodu prelijete u drugu flašu i možete da nastavite pijete, ali nemojte da stoji na šungi toga. Da voda ne stoji na šungit. Eto, znači može da se koristi posle 72 sata. Ma naravno, znaš si koliko vode preraditi, izračunate koliko vam treba za kuću, koliko kuće ne imate. Ja sam svoje vremeno prerađivala po 5 litara vode, ali sam se kupala i kuvala sa njim. I šta sve nisam radila? Ja imam svoje lično iskustvo sa šungitom, kako je on mene u stvari uopšte trgnuo pre 12 godina da se ja pozabavim njim. Prvo, ja sam ceo život u kamenju, znači ja sam... Neša zna koliko duboko ušlo u taj kamen i ja sam sa nekim darom po pitanju kamena i rođena, samo što sam ja odlučila to školujem. Ja sam to iškolovala, završila sam i akupunkturu i tu sam opet stigla do neke tradicije koju nisam praktikovala, znači otišla sam ka kamenu. Šungit je se jednostavno našla na tom putu, u kompletnom tom kamenu. E sad, ja neću ovdje da ga promovišem kao jednu ezoterijsku priču, jednostavno hoću da ga prikažem na način da bude dostupan i vama i njemu. On je recimo totalni skeptik po pitanju svih tih nekih dešavanja. I ako on ima neke reakcije, to je meni najbolji dokaz da šungit radi, on reaguje. Neću da vam prodajem ideje koje su sada te zatvorene grupe počele, on će da te zaštiti od negativne energije. Ja ne mogu da ti ispričam tu priču. Ne mogu, jer onda ga vezujem samo za jednu granu delatnosti. Da bi te nešto zaštitilo od negativne energije, ti moraš da imaš taj dar, da vidiš koja je ta energija i da li uopšte šungit podoban da ti uradi sve te stvari, bez obzira što on jeste visokog kvaliteta. Znači, ja ga nudim, ako ste primetili, čitava moja priča je zasnovana uglavnom na nekim iskustvima. Pre 12 godina ja sam imala stravičnih problema sa telom, nisam mogla se krećem, bila sam u teškoj depresiji, otac mi je bio na samrti. Totalno paralizovani, vraćali su ga iz bolnice, već sa morfijumom, imao je kancer. I tu noć sam ja uzela ovako ovaj sitni šungit i rastrala, znači, po dušeku, sad moja čerka kad bi videla, znači, to je bilo sve crno, ja ga nisam ni prala, i stavila sam preko tog šungita čašav i legla sam na to. Posle 20 minuta sam se ja ukočila sa stravičnim bolovima. Toliko su bolovi bili jaki, žene, odmah da vam kažem, jače su nego porođajni bolovi, mislim, ja sam rađala i znam koliki su. Toliko su bolovi bili jaki celog tela, da ja nisam mogla ni da vrištim. Nisam mogla da hodam. Posle 20 minuta sam ovdje u krsnom delu osjetila fizički cap. Nešto je puklo. I to što je puklo počelo da izlazi niz noge.
Kako je to izašlo iz noge, prestali su bolovi, prestali su sve. Meni je trebalo još neki 15 minuta da se povratim, da dođem sebi, jer su stravični bolovi bili. Ustala sam, niti sam imala više depresiju, niti sam imala problem u leđima, niti... druga osoba sam bila. A ako su, je situacija bila identična pred, mislim, iz otac da, je... Da. Uspešno sam oca tretirala, otac mi se oporavio, neću dalje da pričam šta je bilo sa ocom, uopšte tu priču neću da iznosim jer je dosta onako zanimljivo, izlečila sam oca, ali nebitno, ne bih da iznosim tu priču, ali ja sam nosila u sebi mnogo snage, mnogo dobre volje, mnogo svega i nisam osjetila nijednog trenutka, niti sam više ikada imala bilo kakav bol, posebno ne bol u kretanju koji, znate ono kad hodite pa nemožete da hodate. To je ono bilo najgore. E, tad je on mene jako zainteresovao i on tada mene kao neko koji je studirao i mineralogiju i proučavao kamen i koji poznaje i ezoteriju kamena, ali ne obično, već tradicionalnu ezoteriju kamena, ja sam možda jedina u Srbiji koja to na taj način radi sa kamenom. Znači, on je mene jako zainteresovao što on može da uradi. I ja sam tad počela da ga proučavam. Znači, onda su počela samo iskustvo da se niša. Znači, i od tada ja i kasnije, zahvaljujući se mojim prijateljima, šta su sve radili, da li pojas, da li su šili jorgan, da li su koristili samo vodu ili oblog, ili eksperimentisali, pravili neku kozmetiku na planu Šungita, ja sam samo skupljala ta iskustva. Uvek se pokaže da kad nešto izbaci iz organizma, onda ima reakciju. Oče se pojave neke glavobolje u prvom trenutku, ali to su te vaše sekundarne, trenutne ove. Evo, ja sam skinuo i predao sam... Evo, sad imamo drugog korisnika. Imamo drugog korisnika, da, mene pa skoro sasvim prestao bol u ruci, sad vidjet ćemo koliko će to trajati. E, hoće bol da se vrati, ali ti moraš nešto da radiš jedan duži period, pošto je... Kako si rekao da to je atletski... Teniski lakat. Moraš jedan duži period da nosiš ili obloge ili da ti prosto sašijemo pojas za taj deo. O tom potom dogovorit ćemo se nakon emisije. Ne, ovo ti je prva reakcija, znači on deluje. Jel možemo da dobijemo za našeg drugog korisnika opet oblogu, neka proba s oblogom? Ja ne znam šta... Ovo je bio lakat, sad ćemo da probamo. Ja sad mučkam ovo da bi voda bila još crnija. E sad umočite, gospođi, stavite gospodinu, vi znate gde i šta ga boli. Daj da pokažemo kako ubacujemo. Mislim, stvarno glupa je činjenica, ali efikasna. U stvari ja se trudim da ga prikažem na najjednostavniji mogući način. Ja se to sad vidi da je crno. Ja ću još malo i da iscedim. Ne vidi se. Pa, zašto da curi voda oko vas? Stavite. Meni za lice. I vi biste još. Evo ga. Hoćemo malo ga procedimo. Izvolite. Hvala. Tako. Ja odbijam da snimam pomoćnike, ljude koji se tu nađu. Možete dobiti i kod mene i na stranici. O svakom mom pojavljivanju ćete dobijati samo audio zapise. Ja vas molim da pratite te audio zapise. Ja lično smatram da osoba ima pravo na svoju privatnost. Ja moram da objasnim po pitanju vode. Mnogi me pitaju da li je ovo jednokratna upotreba. Ne, nije. Ovo što ste nalili, sad ovo je jako mala flaša. Ovo je flaša napravljena. Stvarno, meni je gomila boca ostala na retnju. Ja sam sad radila promoć na retnju, znači ovo ovde pakovanje recimo od 100 grama vi možete da koristite negde oko 6 meseci i posle 6 meseci možete ga koristiti, ali snaga, on stalno ispušta jone, snaga mu se malo smanjuje, tada možete ga koristiti, ljudi zalivaju voće, ljudi peru kosu sa njim, kupaju se sa njim, znači vaše je da posle 72 sata vodite računa da vodu da ne ostane na šungitu, prelite u drugu bocu, pijte iz te boce, a ovu količinu vode nalivajte. Sad da ćete od nje da pravite samo vodu koju ćete koristiti za kuvanje, 6 sati za čišćenje pesticida, ili ćete držati do 70, od 24 do 72 sata koristiti kao eliksirnu vodu, to su vaše izbore. Ja tu niti hoću, niti mi pada na pamet da utičem na vas. Znači, to je vaše kako ćete koristiti. Znači, ali nije za jednokratnu upotrebu, to da znate. Znači, koristi se do nekih 6 meseci. Tada on strašno puno tih jona ispušta. Znači, nije njemu fulerenj jedini koji on u reakciji sa vodom jako brzo ispusti. On ispušta i druge elemente u tu vodu. E sad, moram i ovo da kažem. Za taj lekovit, odnosno šungit koji se koristi u banjama, koristi se u toj zaožinskoj oblasti. To je oblast od
Zavodska dole. To je jedina oblast za koju garantovano, potvrđeno se odatle vadi šungit koji se koristi u banjama, znači ima te hulerene i nema te teške metale u sebi. Dalje, šta još moram da kažem sa šungitom? U Rusiji je on jako popularan, znači ja ne znam da li postoji apoteka koja ga ne prodaje. Znači što sitnije birate za rad sa njim, često ga mešaju sa sodom bikarbonom. Nemojte to da radite, nemate potrebe to da radite, konzumirajte sodu na drugi način, dobro znam zašto se koristi soda. Bude vam voda kiselkasta, ne treba vam to. Znači, možete da eksperimentišete sami sa zeolitom i šungitom, ali ja ne mogu da vam dam recepturu, ili ni ja ne znam, znam da je u eksperimentalnoj fazi. Koristi se recimo za čišćenje bunara, za čišćenje otpadnih voda, za jačanje te pH vrednosti same šungitove vode. Ali nemojte, ja vam ne mogu dati recepturu. I nemojte od mene tražiti lek. Znači, kad tražite šungi, tražite šungi. Dosta toga sam objasnila, dosta toga sam prevela na stanici, dosta toga govorim u ovakvom javnom obraćanju. Koristite šungit, ali kao mineral. A sa njim sami eksperimentišite. To je ono što sam najvažnije imala da kažem za šungit. E sad, ja moram da vas pitam, Svetlana, recimo ja imam bunar koji nije za korišćenje, voda je zagađena. Koliko meni treba tog šungita da bi ja pročistio tu vodu? Pa ja imam ono pakovanje od 25 kg, mislim da on pokriva, sad zavisi koja je dubina i koje je nivo vode, to moram da imam tamo, imam kući i tu lestvicu, koliko, izvući ću ti pa ću ti reći koliko ti šungita treba, ali mislim oko 25 kg da se ubaci. A da li imate iskustva, znači kakav je šungit kada se stavi u morsku vodu umjesto obične vode? E, za neko morsku vodu nisam čula, zaista, ni jedno iskustvo nisam imala. Malo sa morskom vodom. Ja moram evo kratko, dok ste vi pričali, mi smo isprobali ovde, kad ste rekli ovo za vino, naš domaćin je dao jedno prelepo roze vino i mi smo stavili malo ove vodice u vino i ono što se meni ne dopada, to je što je jednostavno, izgubila se kiselina, izgubilo se... Sipali ste šungitovu vodu. Jeste, šungitovu vodu. Izgubilo se, kako da kažem, taj ukus, jednostavno vino je postalo onako potpuno blago, vam, kao neki sokić. Jako mnogo ljudi su, pošto su šungit nije prisutan na tržištu jednu godinu, u Rusiji on prisutan preko 60 godina zvanično, on je toliko u laboratorijama, i ljudi su prilično zainteresani za šungit. Imate jako puno na YouTube snimaka kako on neutrališe i EMF zračenje. Međutim, nemojte mnogo verovati, u te snimke mora da postoji metalna rešetka koja se stavlja iza i onda se lepi šungi da bi on u potpunosti svih 100% neutralisao zračenje. On hoće u nekom dodiru kad je blizu minerala, vidjet ćete, imati na moje stranici te snimke, da neutrališe to EMF zračenje, ali za ozbiljno neutralisanje mora postojati rešetka. E, kad se što se tiče vina, što se tiče votke, pošto to Rusiji kao dobar dan i votka i vino, ljudi privatno su eksperimentisali, tu postoji video snimci, postoje i dokazi, čovjek je, ne jedan, njih masa je stavljala taj šungit u crno vino, posle 7 dana je vino postalo belo. Znači, ako on može tu boju vina... Šta se dešavalo sa votkom? Smanjila se koncentracija alkohola u votki, bilo je potpuno... Pa ja bih rekao da evo na prvu probu da je ono zaista vino... Da ljudi na svemu neutrališu kad je šungit u pitanju, eksperimentišu kad je šungit u pitanju. E sad, ko hoće da pije vino ili ne znam, ali rekli alkohol neki kada mu smanji koncentraciju alkohola, znači da koriste Eto, vi ste sad rekli, nije vam se dopalo, dakle, vino sa šungitovom vodom. Nije mi se dopalo zato što je izgubilo onaj, kako da kažem, onaj kiselkasto, voćkasti ukus, jednostavno je oblaženo, dosta je ublaženo i miris je ublažen. Nije ružno, da tako kažem, ko voli, ali ja volim taj... da osjetim, to je te prirodne. Pravi miris vina, naravno, slažem se sa vama. Hoću da vam kažem, pošto ljudi dosta, danas nam je voće i povrće jako ispravljeno pesticidima, počeo od jagoda, pa nadalje, ljudi koriste sodu bikarbonu i razno da bi očistili to. Vi možete da koristite u jednu časicu, da odvojite opranog šungita i nalite vodom i nakon 5-6 sati ili imajte već napravljenu bazu sa šungitom. U Rusiji mnogo šungit koriste za čišćenje tih pesticida i zaista, kada je jagoda prepuna pesticida, ona jagoda koja je prepuna, koju je zahvatio to prskanje, ona pobeli posle pola sata u toj vodi. A ukus? Ukus se ne menja jagode.
Znači ja, ne samo jagode, sve ja i paradajz stavim, ja više ne koristim sodu bikarbonu, niti zeolit za čišćenje pesticida, znači bukvalno sam prešla kompletno na šunke. Zato što znam da očisti, to provereno i to sam... A da li imate neke iskustva, recimo, kad bi se sa tom vodom, na primjer, zalivale biljke ili prskale? Da, biljka je... Da li u tom slučaju, recimo, jer šta je najveći problem? Dva najveće problema su... zaštita od pretirane vode, da ne dođe do plamenjače, i zaštita od koje kakvih štetočina. U Rusiji se proizvodi đubrivo za voće i povrće, najviše su, ali bukvalno sve. Ljudi uveliko zalivaju svoje cveće, znači voće, povrće, zalivaju šungitovom vodom, sami je prave, ili koriste to đubrivo sa šungitom. Tu je ubačen magnezijum, ubačen je mleveni šungit i ne znam koja je treća komponenta, to moram da proverim. Prinosi su daleko veći, smanjene su insekti koji prilaze đubrivo. Koriste već gotovo đubrivo i to se bavim, ako ukoliko šungit dobro budem ispromovisala, bavim se mišlju da i to uvozim. Ne bi ga ja pravila, uvozila bi direktno, pošto sve što radim ja uvozim iz Karelije. To da, jedino što ne bih uvozila kozmetiku, zato što su moje iskustva pokazala da ova današnja kozmetika koja se nudi sa šungitom i ona od pre 10 godina su dve totalno različite priče. Radije ću vam preporučiti da sami privatno kući pravite. Znači, neću da brendiram šungit, to hoću da kažem. Hoću da ga ponudim čisto onako kako može, neka ljudi sami sa njim rade. Ali da, to za đubrivo i to za bunare vrlo moguće da ću da uvozim. Samo da vidim kakav je interes u Srbiji. Kakva je situacija sa nogom, gospodine? Stvarno je lakše, bio sam na Zlatiboru kad sam sadio cveće. Še dva dana, non stop, čučno se dole, kopalo, sadio ide. I sad ono je bolelo nogo. Sad ništa, stvarno ne bolelo. To mi je važno da ljudi osete. Evo da rezimiramo posle koliko koristimo. Sad već ja sam skinuo, znači više od pola sata. 20 minuta. Ti tako, 15-20 minuta. Je bolo me sad ovde kako se kreće. Nastroje smo evo isprobali i za sada su pozitivni utisci. Nismo izlečeni potpuno, ali nam je bolje. To je rezime. Pa iskustvo je pokazalo da on u prvom navratu zaista počne, on pokaže reakciju, ali da biste nešto postigli na trajno, morate na nastaviti sa njim raditi, znači i to je to. Jedna prijateljica je 4 mjeseca koristila šungit, ali ona kompletno izmenila svoju biološku sliku. Ona je zaista uletela u teško stanje organizma i pritom imala jake bolove u leđima i jaku reakciju na šungit. Nju je bolala glava svaki put kad bi stavila pojas. Ona je samo sa pojasom radila. Posle 4 mjeseca ona me je zvala i tu postoji isto audio zapis. Nisam ceo pustila, 9 minuta traje, ja sam pustila neka 2 minuta tog audio zapisa. Ona je kompletna, joj se promenila biologija organizma, vratila se u normalu i više nema bolove. Ona ga je recimo 4 mjeseca, imate rezultate posle 20 dana, sve zavisi, budite uporni, znači, ali je bitno da ste vi na prvu ruku osjetili da on radi. A vi imate sada promociju ovih dana u Beogradu, je li tako? Jeste, 28. to je utorak sada u knjižanom klubu Ćirilica, to je kod hrama, bit će održana promocija minerala šungit, objašnjeno kako se pravi vode, bit će ljudi u mogućnosti da probaju tu šungitovu vodu i svaki od učesnika će biti u prilici da proba neki od tih pojaseva kao što ste vi sada probali i da osjeti da li tu ima dejstva. Pa izvolite, ulaz je slobodan, ali je stvarno potrebno da najavite prisustvo. Prisustvo možete da najavite preko stranice ili ne znam ako nešto bude. Ostavit ćemo telefon dole gdje mogu da u opisu. Možete, jer zbog broja mesta, samo zbog toga, eto. U koliko sati? U 18 uveče, znači to je utorak 28. Znači utorak 28. maj, tu u 18 časova, Skerlićeva 12, Srpski kulturni centar Ćirilica, imate interfon, piše tamo Ćirilica, tako da bez problema i neko će da dočekuje. Hoće, bit će neko tu. Tako je. E pa ništa, vidimo se, Bože zdravlja, onda utorak, pa da probamo ponovo. Hvala vama, Neša. Svako dobro, Svetlana. Prijatno.